ima nešto što neće biti poslastica svima nama i svima vama koji volite da pozajmljujete knjige u biblioteci. Naime, uvođenje nameta od 15 dinara po pozajmljenom primerku knjige od 1. januara naredne godine bi moglo da ugrozi rad svih 530 javnih biblioteka u zemlji. Na to upozoravaju iz Bibliotekarskog društva Srbije. Zbog ove odluke je pokrenuta i peticija. E sada da vidimo ko i na koji način može da je potpiše. To sve zna naša Jovana Pavlović. Jovana, kaži nam, u stvari da krenemo sa tim, koji su zahtevi Bibliotekarskog društva Srbije zato što su oni ti koji su uputili ovaj javni apel? Tako je, Majo, zato ćemo ovog jutra i razgovarati sa gospođom Jelenom Glišović ispred Bibliotekarskog društva Srbije. Dobro jutro, hvala vam što govorite za naš jutarnji program i recite nam u kojoj meri će upravo ova odluka ugroziti rad svih javnih biblioteka u našoj zemlji i zapravo kako će se to odraziti na samo funkcionisanje i iznajmljivanje knjiga. Hvala vam, dobro jutro. Dakle, to zavisi od toga koliko biblioteka jedna javna, koliko je velika i koliko dobija podršku svoje lokalne samouprave. U najboljem slučaju, dakle, za biblioteke koje imaju, mi kažemo, solidne budžete, ali imaju podršku lokalne samouprave, to je 50% novca koji trenutno dobijaju. Dakle, 50% manje kupovine, programa, servisa, nabavke opreme i svega ostalog što biblioteka pruža svojim građanima. 50% najmanje. A biblioteke koje su manje, koje imaju manju, neki, razumete, znači postoje biblioteke koje ne dobijaju nikakav novac za nabavku knjiga, onda možete zamisliti šta bi to značilo za jednu takvu ustanu. Dakle, ono što znači, ono što je predviđeno, jeste to da je taj namet 15 dinara po pozemljenoj knjizi. Vi ste pokrenuli samu peticiju. Koji je cilj peticiji? Koji su zapravo vaši zahtevi? Cilj peticije je da informišemo javnost, ne samo stručnu, nego širu javnost o tome šta ta tarifa znači, ne u prvom krugu za biblioteke, ali u suštini za građane, jer biblioteke rade posao od opšteg interesa za državu i za narod. Dakle, da informišemo građane i da podignemo svest o tome, a onda da, dakle, tu tarifu, kakva je u sadašnjem obliku, stavimo van snage, odnosno odložimo njenu primenu kako bismo omogućili taj konsultativni proces sa predstavnicama biblioteka i bibliotekarske zajednice, zato što oni u prvom krugu, dakle, donošenja odluke ovoj tarifi i sastavljanju teksta praktično tarife nisu učestvovali. Dakle, doneta je odluka o bibliotekama, mimo biblioteka i bez razumevanja suštine i procesa rada u biblioteci. Dakle, Organizacija za ostvarivanje reprografskih prava dobila je, znači njoj je poveren taj posao od strane Zavoda za intelektualnu svojinu, ali jednostavno taj posao nije valjano urađen. Kako da vam kažem, time su pogođene biblioteke i zbog toga mi govorimo o tome, zbog toga smo pokrenuli i online peticiju. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. I eto, samo za kraj da kažemo, ukoliko i vi želite da kažemo podržite rad javnih biblioteka u našoj zemlji, možete da potpišete peticiju koja se nalazi, dakle, na sajtu Bibliotekarskog društva Srbije.